Kao što smo obećali, i danas vas očekuje pregršt svežih aktuelnosti sa estradne scene. Stoga se udobno smestite i uživajte u svemu što je naša ekipa pripremila samo za vas. Da Milica Todorović izgleda bolje nego ikad, uverili su se njeni brojni pratioci na društvenim mrežama, koja je oduševila fotografija koju je pevačica nedavno objavila. Uno beso, šalji mi i kreći, vodi me na ono mesto, nama tamo ne trebaju reći. Uno beso il un beso, ma kako se već kaže, nije bitno kad se tvoja ruka s mojim kolenima slaže. Pevačica Milica Todorović nikad izazovnije nije izgledala. Naime, ona je objavila fotografiju koja je oduševila njene pratioce. Milica je pozirala naga, a u sliku je poručila: "Pogledaj u dubinu svoje duše, tu ćeš naći izvor prave sreće. Izvor nepresušni, samo valja da ga neprestano dubiš." Marko Aurelije, napisala je Milica, a usledili su brojni komentari i lajkovi. A između ostalog, pevačici su poručili i da nikada nije bila izazovnija i smelija. Inače, Milica je otkrila kako u poslednje vreme redovno trenira. "Doterala sam liniju, krenula sam na jake treninge. Treniram i danju i noću, zanimljivo je skroz", izjavila je Milica jednom prilikom, a sada se vidi da se trud i tekako isplatio. I tako, malo se smeje, malo suze krenu, kao da nisam normalna. Trebaš mi, trebaš da mi daš u venu još jednu dozu otrova. I tako, malo se smeje, malo suze krenu, kao da nisam normalna. Trebaš mi, trebaš da mi daš u venu još jednu dozu otrova. Pozdrav svim gledaocima televizije DM Sat od Milice Todorović. Pop-rock grupa Neverne bebe je pre nekoliko dana održala sjajan online koncert koji je publika mogla da prati putem aplikacije Jukebox. Ja tako jako hoću da zasvoni. Ja tako jako hoću da si tu. Noće su u glavi, nije kako treba. Suze sa zvezda padaju. Nakon duže pauze izazvane globalnom pandemijom virusa COVID-19, pop-rock grupa Neverne bebe okupila je svoj bend i zasvirala za svoju, ovoga puta, virtualnu publiku. Naime, članovi benda nestrpljivo su iščekivali ovaj online koncert, kao i brojna publika koja ga je pratila putem aplikacije Jukebox. Gledaoci su nekoliko časova uživali u izvedbama čuvenih pesama kao što su Priča o nama, Suze sa zvezda padaju, Kuća za spas i mnogim, mnogim drugim. Grupa Neverne bebe ispunila je svoj zadatak, te je publici koja je pratila ovaj koncert prenela pozitivnu energiju i poklonila veče prepuno emocija i dobre muzike. Bilo je ovo sve od nas za danas, a ukoliko ste nešto propustili ili želite ponovo da pogledate, tu su naši reprizni termini. Do gledanja, ostanite uz nas!